ova fotografija koju vi prikazujete na ekranu dok mi ovdje razgovaramo, snimljena je u 18.15. Dakle, obratite pažnju. Ova fotografija, vidjet će, možda će uspjeti kamere da snime, koja je izašla na portalu Informera, snimljena je u 19.12. Dakle, oni su počeli skup u 18.15, u 19.12 već na tom mjestu nije bilo žive duše. Dakle, saobraćaj je normalno funkcionisao u 19 sati i 12 minuta. Sada, dok ste vi ovdje pričali, Sarapam je pokazao vest jedne od agencija, ovih profesionalnih agencija novinskih, gdje kaže toliko je mnogo ljudi da kolona još nije stigla do vlade, a kraj kolone je kod skupštine. Pa gdje je ta kolona u 19.12? Pokazao sam vam fotografiju. Imate, vidite, oni misle, oni se ponašaju kao da živimo u srednjem veku, kao da ne postoji dron. Kao da ne postoji, pazite, Željko Mitrović sa ovim njegovim dronovima, on je streptomicin za ove opozicione lešinare i lažove. Srećam se kad su bila samo dva kanala, politika se čitala i pila ce kafa. Gledao se dnevnik u polosa svakog dana, tamo uvek ista priča, uvek jedna ista banda. Tad je bilo lako da se širi propaganda, narod je verovo u reči sa ekrana. Nije bilo mesta da se čuje druga strana, sve dok negde preko nije došlo do promene plana. Danas posle ratova, protesta i promena, demokratija, interneta i novih tehnologija, borbe za prava i slobodu govora. Posle svega sve je opet isto kao nekada. I dalje su na vlasti lažovi marionete, prate naređenje i sve otimaju za sebe. Čabe hiljadu kanale i sve društvene mreže, u ekran nabijamo glavu i od sukoba si beže. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Od nalena mene lažu i rade me ko volinu. Pričaj mi za Jožu da se sanka u koritu. Dali su mi maramu, zastavu i zakletu. Drugovi se ne prodaju ni za kajmaka kašiku. A bunje su uvalili po vilama na Dedinju. Šatru svi smo isti, ali svinje ipak vladaju. Ako hteli demokratiju, izašli na ulicu. Trošili energiju, popušili kurčinu. Strane agenture me izvuka ko majmunčinu. Da napije se suzavca, da nam sjebu državu. Sad slušamo baronije iz usta loših glumaca. Al nisu oni vlast, već pozorište lutaka. Znam ja kome laži, od koga sam ja zgažen. Banke, MMF, korporacije su važne. A sistem i postoji da za njih pravi pare. I bit će pravde tek kad ovo carstvo padne. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah.